Krizni štab je doneo nove mere povodom krize koronavirusa u našoj zemlji. Pre svega nalažu da se maske nose u zatvorenom prostoru, odnosno autobusima, gradskom i međugradskom prevozu, kafićima, tržnim centrima itd. Mere će morati striktno da se nadziru, a oni koji ne budu poštovali iste biće novčano kažnjeni. Takođe neke mere će biti obavezne za Novi Pazar, Vranje i Kragujevac. Osobe koje ne nose zaštitne maske u prevozu i u zatvorenim prostorima biće sankcionisane. U Beogradu će biti obavezno nošenje maske u javnom gradskom prevozu i zatvorenom prostoru, počevši od sutra u 6 sati ujutru. Za one koji ne nose maske predviđene su kazne. Obaveza nošenja maske već postoji u gradovima u Srbiji gde je došlo do nagog skoka obolelih od COVID-19. Narednih 7 dana neće biti kažnjavanja koje će početi ukoliko apeli ne budu dali rezultate. Do sada je nošenje maske bila preporuka i stvar lične odgovornosti svakog od nas. U naredna 2 dana krizni štab će taksativno predložiti kriterijume na osnovu kojih će moći da bude proglašena vanredna situacija. Preciziranje kriterijuma je bitno kako bi se sprečile eventualne zloupotrebe javnih nabavki bez tendera.